Stani, stani, stani. Zknur, di daš. Jel ću ti No. igrat, Blaster, ti igraš, Je, ali Blaster, igrate, igraš. je. Hoću. Hoš ti Ajde, igraš, igraj. Blaster? Hoću. Evo igraj, brat. Idemo. Ajde, igraj. Igraj, Ajde, jel moguće, bro. Ju. Gotovo je sa životom. Gotovo. Pukli. Odigraš stvarno, Blasteru, stvarno odigraš. Dobro. Blasteru, stvarno odigraš. Materijem, hoću. Hoćeš, evo. A ne, be. 201, odigraš. Pa imam već. Pa hoćeš da znaš da igraš. Pa znaš da igraš. Ajde, evo, dajem vam Minecraft. Evo, igraj. Ajde, evo, ući ćemo.